dobrodošli u moje časove košarke. Tapkanje. Znači prvo krenete, znači najbitnije tapkanje moguće. To se jedan od običnih tapkanja. Pod 2. Polaganje. Sad ću vam objasniti ovako. Znači idemo na dvokorak, skočim, ubacim, bez problema. Znači kući, ako hoćete probati to naravno kod kuće, uzmete karton i napravite kao neki koš i zalepite rezance, lopamite šta god da bude kao mreža. Evo, na primjer, to je bilo ovako. Dvokorak. Evo, to bi se zvalo polaganje. Treće. Šutiranje. Znači, noge čvrste, znači, evo, nema ni levo ni desno. Takav stav, ruke, pazite, leva, desna, obrat. Stavite ovako, znači ovako, ovako, ali ispravite kako ušu. Uvek, pre bacanja. Pazite da ne padnete, jer stvarno košarka je čudan sport. Znači, da ne padnete, uradite ovo. I skok, raširite nogu i bacite. Da pokušam. Znači, rekli smo ruke. Ajmo, idemo, možemo i to. Tako bi se radilo kod mene na časovima. Četvrta stvar! Zakucavanje. Ljudi moji, ovo je malo teži, znači ovo je jedan od težih stvari u košarci. Sad mi morate pažljivo pratiti, znači idemo. Stav. To, da vas ne bi oni igrači sa druge strane ometali kao ćao, vidi leti zmaj. I ti kao de. Znači samo pratite. Idemo. Jedan korak, dvokorak, trokorak. Spremite se. Opa! I znači samo to radite i ovako. Da izbacite lošu energiju, uvek ovo radite. Mama, velika mi pločica, kupatila mi su. Ako ste izbacili lošu energiju, sad ću nešto da vam kažem. Ja nisam sad možda i uspeo da zakucam, jer ja sam sad ipak malo stariji. I ovaj obruč je ipak na nekim velikim visinama. Ja u svoje vreme, samo ja sam mogao da pariram Michaelu Jordanu. Niko više. Šta je to? Bolje ništa, jebim ti šta. Puša. Nemojte. To da ponovite nikad. Jer to ništa ne valja. Otičite u NBA i završite kao narkosi. Ima da vam bodu one gluposti, asteroide, meteore, kako zove, u vene i ima da vas napumpaju kao magarčine. I to je to bilo za ovu epizodu za košarku. U sljedećoj epizodi ćemo raditi neki drugi sport. Ako imate neki predlog, pišite u komentar. Ako ništa, ja ću sam izabrati.